Poštovani gledalci, dobrodošli u Stil. Još samo dve emisije dele nas od tako očekivane 2021. jer kao da svi sa nestrpljenjem želimo da ispratimo 2020. iz nama dobro poznatih razloga. Zbog toga smo u goste pozvali one koji unose dah optimizma i raduje nas svojom pojavom. Kralj srpske elegancije, gospodin Igor Todorović, govori o svojim modelima. Nemanje Pantelji za nešto mlađu generaciju također se bavi modnim dizajnom i preporukama. Tu su naravno i naši standardni gosti iz oblasti lepote i zdravlja, a razgovaramo i sa dizajnerkom unikatnog nakita Nevenom Marsić, te mnogo razloga da narednih pola sata provedete upravo uz nas, da vam donesemo dobro prednovogodišnje raspoloženje. Ja mislim da postoje ljudi koji imaju sreću da odrastaju ili u sredini koja neguje stil, ili da imaju roditelje koji im nekako to prenesu vrlo neprimetno ili nekako bez nekog posebnog učenja. Ali takođe mislim da je moguće, ukoliko se fokusirate, da možete da naučite šta je vaš stil. I mislim da to ima veze sa osobom, to ima veze sa tim ko ste vi, ima neke veze sa samopouzdanjem. Hoću da kažem, nema samo veze sa tim da odaberete neku haljinu ili neko odelo, ma koliko ono košta, i da vam se to dopadne i da mislite, sad ću ja da budem to odelo. Mislim da morate pronađete ko je vaše odelo i u čemu se vi dobro osjećate. Mislim da danas žene su malo bolje, mnogo bolje situacije nego što su bile naše majke i naše babe pogotovo, kada je zapravo možda jedina sudbina za ženu bila da se uda ili da pak radi jedan od nekoliko poslova koje su žene mogle da rade. Sada je situacija mnogo drugačija, iako još uvek postoje ti neki emocionalni šabloni koji se jako teško menjaju, ali mislim da je danas već lakše. I nekako mislim da žene mogu da više upravljaju svojim životima. Tako da mislim da mnoge stvari sam shvatila godinama, trebalo je vremena, ipak više zavise od mene nego od drugih ljudi. I ja sam odlučila da tu kontrolu nad svojim životom uspostavim u najvećoj mogućoj meri. Naravno, nisam super heroj, ne mogu sve, ali ono što mogu, ja činim sve najbolje da meni bude dobro i ljudima koji su meni važni. Igor Todorović, prepoznatljiv po svojim sofisticiranim i elegantnim odevnim komadima, priča nam o modi, kako će biti 2021. ali i o svojim kolekcijama i o tome šta je njemu donela, a šta odnela 2020. godina. Nemam po puno toga da je pamtim. Nažalost, pamtit ću je po dosta tužnih vesti, dosta stresnih situacija. Neću je pamtiti po lepom svakako. Ali ću je pamtiti, ako govorimo o poslu, po tome da smo morali da se reorganizujemo ozbiljno, da bismo uopšte nastavili da funkcionišemo i da sačuvamo ono što je srce sistema, a to je radionice i ljudi. Čitava ta komunikacija s ljudima se promenila, uslovljena ovim svim što se dešava. Čitav način, na kraju krajeva, povoda i prilike se promenio, a mi smo u modi svi nekako zaduženi za povod i priliku. Da li se neko venčava, da li ima neki rođendan, da li ima neki značajan datum, ili priliku da se u najboljem svetlu pokaže ovde ili onde. To je ova godina jednostavno izbrisala. Samim tim izbrisala je neki naš redovan ritam. Da li ćemo nešto naučiti, ne znam. Da li ćemo nešto u narednoj godini ozbiljnije promeniti, to svakako, ali eto, kao ta neka godina, ta 2020. je zaista, ja bih voleo lično da se više nikada ne ponavlja.
Umeđu vremenu mi smo bili privilegovani našim klijentima i veliko je hvala na tome da i u ovim trenucima prosto imamo njih kao neku podršku, čak i onda kada pretpostavimo da im možda nešto i ne treba, ali da su oni negde nas podržavali onoliko koliko smo mi njih podržavali proteklih godina u nekim njima važnim situacijama, a za nas teškom trenutku. Ono na što mogu da kažem da sam ponosan, da smo uspeli da sačuvamo srce sistema, da je radionica funkcionalna, da smo se pridržavali svih mera i da nismo imali nikakvih zaražavanja, Bogu hvala, i to je takođe jako važno u ovom trenutku, ne samo zato što bi opao nivo proizvodnje, nego i zato što je stvarno to primarno važno. Ono što sam zaboravio, što isto tako zanimljivo pomenuti, pravili smo maske za decu prvih razreda u saradnji sa Milanom Marićem glumcem, što je jedna divna i vesela saradnja i koja je imala za cilj u stvari da na određeni način da podršku toj deci, gde smo mi, bez obzira naše, da kažem, poslovne živote, bili u backstage-u, a ta deca su bila na glavnoj sceni, i to je to neki siže ove godine. Ono što su moje neka gledanja na stvari, mi smo jako dugo imali taj udvorički odnos mode tih main brendova sa onim što su potrebe potrošača. U ovom trenutku taj, po znacima, udvorički kontekst ide u prilog, ok, svi smo kod kuće, pravit ćemo trenerke. Naravno da možda zvuči preteško da kažem udvorički, ali govorim vrlo smisleno, zato što je ta interakcija između potrošača i mode jedna trajna stvar koja traje od kad je sveta i veka. Pa otuda ja mislim da će doći to vreme kada će moda, opet udvorički možda, biti potrebna da bude i glamurozna i elegantna i esencijalna i ovakva i onakva, da prođe kroz sve svoje epitete. Ono što, da kažemo, hrabri na tom putu je i veliki intervju čuvene sede glave modnog Olimpa, Đorđe Armanija, koji je u toku ovog užasnog perioda za modu dao jedan vrlo sugestivan, vrlo značajan intervju, možda jedan od intervjua koji bi spadao ono što je pričala Diane Reeland svojevremeno ili što je radila Coco Chanel ili neki veliki značajni autorski intervju i ljudi iz mode. Ja držim da je ovaj Armanijev takav, u kome on upravo govori o tome da je taj mas konzumerizam doveo dotle da mi sad svi verujemo da treba da budemo džakasti, a s druge strane i njega kao brend doveo u situaciju da, kako on sam kaže, vulgarno stavi jedan sako i nakon 15 dana ga promeni nekim novim s malim detaljem, a u stvari razlika je minimalna. Mislim da se ta priča dešavala i pre ovoga, kako da kažem, događanja sa koronom. Ja imam teoriju da se prosto menjaju standardi. Nekada su bogataši bili oni koji su imali železnice, autoputeve, rudnike, aviokompanije. Korona nas uči da su novi bogataši koji imaju online prodaju ili koji su na velikim platformama koje su iz nivoa digitalnog načina svesti. Međutim, ni digitalni način svesti neće te velike predstavnike tog bogatstva videti baš džakaste na nekom zvaničnom skupu, nego će biti u black tie-u i njihove žene će nositi neke glamurozne haljine. Tako da, možda se tešim, bez ambicije da budem sopstveni life coach, verujem da, kako da kažem, će postojati uvek neke dve strane. Moda prati, uvek negde je ogledalo onih socijalnih dešavanja, ali isto tako, ako se vratimo unazad, u vreme španske groznice, je sve iskričilo i bilo puno resa kad je moda bila u pitanju, pa kad je gledamo s današnje distance, ne vezujemo to za maske koje su i tada nošene. Mislim da jedna korona ne može da ubije kreativnost, odnosno ne može da ubije stvaralaštvo. Jer treba praviti razliku između kreativnosti i stvaralaštva. Ima onih ljudi koji su kreativni pa naprave zanimljiv jastučić, a ima onih ljudi koji su stvaraoci i naprave jastuk koji pomogne da bolje spavate. Umetnici su mnogo puta u najtežim situacijama stvarali najbolja dela. Shakespeare je u kugi napisao svoja najbolja dela tokom zatvaranja, tokom perioda kuge. Pa mi danas govorimo o Shakespeareovim delima ili o njegovim rečenicama i koristimo ih često.
Mislim da je važno da ljudi u ovom trenutku se posvete tome što je sada, da se posvete svojim porodicama, koje su suštinski u stvari jedan katalizator nekog sigurnosti. S druge strane, da se posvete nepročitanoj knjizi, neodgledanom filmu i da pokušaju da traju, jer trajanje i umetnosti u ljudskom životu jako važno. Ima onih ljudi koji su živjeli jako dugo, ali nisu trajali. A ima onih koji su živjeli neverovatno kratko, a večno traju. Ti i ja smo svedoci nekih ljudi, nedavno smo se podsjetili jedne dirljive za nas priče, nekoga ko traje i danas, a koji je bio kolega tvoj i prijatelj svih nas. Dakle, to su oni ljudi koji su, da kažemo, simbol trajanja. I to je naš sada cilj. Para nikad neće biti dovoljno. Ja mislim da i Baja Patak ima problem sa da mu nedostaju neke pare. Teško je jako. Ljudi se suočavaju sa nekim egzistencijalnim problemima koji su vrlo kompleksni, ali ta porodica, to trajanje i ta lepota pisane ili zvučne reči ili nekog umetničkog dela, to je ono što može po meni da održi glavu čistom. A kada uđete u čistom glavom u neki novi prostor, onda je lako da složite neki novi film. Nevena Arsić dugi niz godina bavi se umetničkim nakitom i njegovim dizajnom. Kako to da posjetujete nakit koji je zaista originalan i unikatan, saznaćete u narednom prilogu, ali i saznati da li se menja moda kada je nakit u pitanju i šta su to komadi za ceo život. Mislim da se umetnik definitivno rađa. Specifični su to ljudi, prosto imaju specifični senzibilitet, jaku intuiciju, humani su po svojoj prirodi, tako da i okrenute su definitivno stvaranju, da li to crtanje ili muzika, bilo šta, i to se vidi već od malih nogu. E sad, jeste istina i činjenica da jako puno, veliku funkciju tu ima rad i stvaranje. Znači, ono stvarno što kažu da je negde 10-20% talenta, sve ostalo je rad, odnosno razvijanje tog talenta u različitim medijima već zašto se čovek opredeli. Konkretno kod mene je slučaj da sam ja odrasla u umetničkoj porodici, tako da su i geni svoje sigurno odradili. I to je jedno u stvari, mislim, ja mislim da je jedan od najlepših poslova na svetu biti umetnik. Mislim da je nam kreativcima u stvari najlakše, čini mi se, da ovo sve prebrodimo, ovu celu priču, jer uvek imamo šta da radimo, da razvijamo svoje ideje, svoju kreativnost, tako da mislim da smo mi sad u ovo vrijeme u povlašćenom položaju. Bez obzira da li posla ima ili nema, uvek ima nekih stvari i želja na kojima svaki umetnik žele od uvek da radi. I onda kad ima rupu u vremenu, ako ima manjak posla, što se sad svakako dešava, radite nešto što vas je od uvek negde vuklo, ali niste imali vremena za to. Teško je s vremena na vreme, posle određenog niza godina, ponovo iznjediti tu volju suočavanja, da kažem, sa istom problematikom, to je u nakitu, jeli, što ste ograničeni sa formom, sa materijalom, da to mora tehnički da bude odrađeno dobro, da mora da bude nosivo, znači ne možete da pravite bilo šta, možete za neke izložbe da se izražavate u nekim ogromnim formama, ali u principu nakit je nakit. Međutim, ja, pošto sam školovani, jeli, akademski vajar, s vremena na vreme pobegnem od tog nakita. Znači, radim ili skulpturu, prošle godine sam provela rekonstruišući beogradske fasade nekoliko meseci ili radeći neke druge stvari, murale ili nešto drugo. Fasade su rekonstruisane pod okriljem grada Beograda. Tako da, ja kad sam dobila poziv da restauriram i da se bavim time, meni je to bilo fantastično. Ja se visine ne bojim, sa skelama nemam problem, osjećam se kao onako svoj na svome, kao riba u vodi, što kažu. I to mi je bilo fantastično iskustvo. Deo tih skulptura i ornamenata se rade na fasadi, kada je manja rekonstrukcija neka u pitanju, retuširanje, a neke stvari se rade u ateljeu, znači skidaju se otisci
koji već postoje i rade se kalupi, to se sve izliva, da li, sve mora da se vrati u prvobitno stanje, da li to bio gips ili beton ili kamen, kako god. A iskustvo je fantastično, zaista. Zaista, meni je bilo fenomenalno što sam se ponovo vratila skulpturi i na jedan vrlo specifičan način. To je zaista bio potpuno splet okolnosti da radim fasade tamo gde i živim. Tako da je to recimo Central, Hotel Central, to je stara jedna zgrada koja je potpuno, da kažem, bila izbrijana, potpuno je bila ravna, tako da je nju trebalo vratiti skroz u prvobitno stanje za koje čak nisu postojali projekti. Pa smo mi, vajari, morali da dajemo svoje neke ideje i predloške, tako da su u glavnoj ulici su većinom te zgrade, to su sve zaista stare zgrade pod zaštitom države, da, i kad se prošetate vidjet ćete da je sve onako sad novo, sređeno, obnovljeno i fantastično izgleda. Ako je prava umetnost u pitanju i ako je pravi umetnik u pitanju, mislim da se tu trendovi zaobilaze. Ja recimo u nakitu zaista ne pratim trendove, a ideja imam milion i ono sad, što kažu ljudi, inspiracija, mislim, zaista je vidiš svuda. Da li mogu da te inspirišu stepenice, da napraviš neku formu, može da te inspiriše zgrada, bilo koji floralni oblik, kao i nakit drugih umetnika, i to stoji. Ali inspiracija je, mislim, kažem, kad je stvarno pravi umetnik u pitanju, zaista je ima svuda i sa tim ja lično nemam nikad problem. Više imam problem da ruke i stignu to sve da naprave i da čovjek ima vremena da uradi to sve što je zamislio. Danas bez društvenih mreža to je zaista nemoguće i najbolje je, jeli, najbrže. Tako da me ima i na Instagramu i na Facebooku, može se naći pod Nevenom Arsić ili nakit Nevena Arsić. A moj atelje je u principu otvorenog karaktera. Ja stvaram, ja sam u Zemunu, u glavnoj ulici, stvaram u svom ateljeu u kojoj takođe dolaze kupci, dolaze ljudi koji žele da vide nešto novo, šta ja tamo na licu mesta i radim i prodajem. A u centru grada mislim da je najbolji prostor definitivno galerija Singidunum u Knez Mihajlovoj i etnografski muzej u Studentski trg. 22. decembra u Maloj galeriji Ulupuca u Zemirkovoj bit će recimo izložba Minijatura 5. Tu se mogu vidjeti radovi mnogih umetnika, između ostalog i moj. I sigurno u galeriji Singidunum uvek, znači oni imaju klasičan svoj program standardni, tako da se može sigurno videti do nove godine, a i posle. Imaju dobar program. Mi sad na ovu situaciju ne možemo uticati svakako. Znači, promeniti situaciju ne možemo. Dovoljno smo valjda pametni da znamo da od sekiracije i nervoze nema ničega. Tako da, za sve umetnike, bez obzira da li imali poslove, nemali, radili nešto, a mislim da i oni to sami znaju, dobro je da počnu da se bave nečim što možda nikad nisu radili, ne znam, neko nikad nije radio akvarel ili nešto, prosto da probaju kako funkcioniše u nekom drugom mediju, i mislim da je to sad zaista fantastična prilika. Moj naredni gost, Nemanja Pantelić, svoje kolekcije prikazivao je na Serbian Fashion Weeku kao i na Fashion Selection. Prepoznatljiv je po urbanom duhu i pretežno ga nose oni nešto mlađi. A vi ćete saznati kako će to moda biti 2021. i šta je to korona donela u modnom svetu, pa se styling u potpunosti menja. Slušajte pažljivo Nemanju Pantelića i njegov način da prebrodi krizu i bude uspešan i u doba korone. Nalazimo se upravo na snimanju moje nove kolekcije koja nosi naziv Gale Forest. Kako smo svi zatvoreni i kako treba da se okrenemo prirodi, onda taj sam naziv takođe je meni inspirisao i dok sam razmišljao u kući na Košutnjaku gde moji žive, pala mi ideja još za naziv kolekcije.
S druge strane, koristio sam zaista ovog puta malo više, što smo se svi vjerojatno krenuli u ekologiji, neke prirodne materijale, kojih je doduše jeste sve manje, ali su prijatnije za nošenje. Takođe, ono što je sada interesantno, po prvi put kod mene koristim vunu i tkanje, znači krenuo sam se nekim starim zanatima i ovom prilikom bi se i zahvalio izvori u kojoj su uspeli da urade moju ideju i da te šalove naprave da zaista izgledaju prelepo. Drago mi je što ponovo mogu da radim i da iskažem svoju kreativnost i ovakvim vremenima koja nas, da kažemo, snašla. I mislim da ne treba posustati, svaki dizajner mora da nastavi kako god može, ali mora da nastavi da radi, jer ukoliko prestanemo da radimo, onda nekako, mislim, da gubimo sebe. Prosto sam, što se tiče same ideje, u svom nekom žanru, geometrijskom, ali sam sa malo manje sečenja ovog puta, jer mislim da ipak ekstravagantni modeli sada ne mogu da nađu svoje mesto u bilo nečijem ormanu, ali neki ležerniji koji mogu da se koriste više i svakodnevnije i lako mogu da se uklope, što je kod mene uvijek glavna karakteristika mojih modela. Lako mogu da se iskombinuju sa nečim što imate u ormanu i na taj način da koliko god da je ova situacija, sebi ulepšate dan i da sebi izgledate lepo. Stil koji mene prati dalje je ostao identičan. Što se tiče nekih boja, zaista su jesenji i zimske boje, u pitanju narandžasta, cigla boja, zelena, sa mojom neizostavnom mrežom, naravno, od materijala, to su, kao što sam rekao, vuna, svila, imamo različite vrste nekih trikotaže, ali generalno sve je vrlo prijatno i udobno, pošto nam to sad i trenutno treba, da ipak malo više vremena provodimo u kući, a malo manje na nekim mestima gde izlazimo i gde nam treba garderoba koja je, što bi ja rekao, izlazna. I za kraj, ono što je sigurno, to je da moja kreativnost ne miruje, tako da ja već razmišljam o svojoj sledećoj kolekciji, koje se nadam da ćemo moći da vidimo na modnim pistama, ne samo kroz neki videosnimak ili kroz fotografije. Do tada, svakako ćete biti o tome obavešteni. A ono što bih ja preporučio samo gledalcima je i generalno svima da budu zdravi, jer mi je to sad naravno najbitnije. Da ove praznike provedu zaista bezbedno i u okviru svojih porodica i da ispoštujemo ove mere, pa da nam to sve brzo prođe, da možemo da uživamo kao ranije naredne godine. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Ne zaboravite da Stil gledate u standardnim terminima. Gledajte nas i na našem YouTube kanalu i na Facebook stranici Stila, kao i na našem Instagram profilu. Za tačnu nedelju dana tu smo da zajedno ispratimo 2020. i sa nestrpljenjem dočekamo 2021. koja će, nadam se, doneti mnogo toga lepog i potpuno svojom lepotom zaseniti sve ono ružno koje ćemo ostaviti iza sebe. Bilo je ovo sve za ovu emisiju. Vidimo se za tačnu nedelju dana. Prijatno!